Enis Todić nam dolazi iz Novog Pazara, u timu je kod Svetlana Raždatović, ima 28 godina, bio je pre 10 godina u ovom takmičenju, tako mi kaže njegov tata, to su mama, tata i supruga. Dobrodošli. Dobre, tako, pesak u glasu. Za mene postoji drugi neko. Čije će reći manje da vole, čije će ruke lepše da vole. Za mene stižu lepša vremena. Ulice nove, nova lica i jedno nebo prepuno ptica. Ovo ništa ne valja. U prvom krugu imamo 3 plus 1 glas. Samo budi u srcu trag, još će mi neko biti drag. Još ću sa nekim naći sreću, nikad te više voleti neću. Nekom ćeš biti dobra žena, odana, verna i poštena. Samo budi dovoljno daleko. Ajmo, da, balada generacije 5, Ti samo budi dovoljno daleko. Prva pesma je prošla, nema glasova. Druga i drugačiji ritam, Rođe Rejčević, Da Bog Da. Drugi ritam, oni ga pažljivo slušaju i pretpostavljam da će tek pri kraju davati glasove. Da Bog da tebi ko meni sunce potonulo, da Bog da. Pa šta je ovo? Da Bog da tebi ko meni od bola sve klonulo, da Bog da. Dečak u duši bio sam, suze zbog tebe lio sam. Lije mi ih, evo vidiš li, i dan, i dan današnji. Al neću svakom biti ja, ko tebi sitan, nebitan. Ja ću tebi raditi sve ono što si meni ti. Al neću svakom biti ja, ko tebi sitan, nebitan. Neko će tebi raditi sve ono što si meni ti. Al neću svakom biti ja, ko tebi sitan, nebitan. Neko će tebi raditi sve ono što si meni ti. Al neću svakom biti ja, ko tebi sitan, nebitan. Neko će tebi raditi sve ono što si meni ti. Bravo! Da vidimo glasove. 1, 2, šta sam rekao? Šta sam rekao? Marija! Marija! Da. Da li si realna? Marija! Stop, gotovo. Ne mogu da ver. 5 sekundi traje, ali Marija viče ne. Pa što si sad ja? Sad ti ja rekao, mora neko da ne glasi. Ne, pa ja znam što. Pa Mara ne voli kipar, ali nju baš briga da će da ide neće. Koga ne voli? Pa ne, kipar? Kipar. A kipar? Nije, ljudi, bilo za 6, nemojte da se igramo. Ej, jel vi znate da ovde, niko Seco nije hteo da glasa? Veruj mi.
Veruj mi. Niko nije hteo ne, da glasa. Ne, veruj mi, ja ti iskreno kažem. Znači, lomili se, lomili, da kako će na kraju, šta će i evo, svi poglasili. Majke mi, života mi mogu. Ali oni su bar glasali, a ti nisi glasala. A oni ne stoje iza svog mišljenja, ne, ja ti stojim. Nisi glasala, sam mi objasni ja... zašto nisi glasala. Pa ne, oni su glasali zato što... Evo ovako. Zato što... Čekaj samo, oni hoće na Kipar, sada. Pa ne, to da, oni, ja oni su sebi obezbedili letovanje sledeće godine na Kipru i to je. Ne, poenta je, ako smo sve vreme i cele večeri pričali o tome da nam treba kompletna ličnost i da fizički dobro izgleda, mogu da, kažem, da lepo peva, i sad odjednom nije za šest. Jel mogu da kažem? Ajde, može. Reci. E ovako. Enis Todić. Draga mama. Prvo, Enise, ja mislim da ovaj program nije za tebe. To je broj jedan. Da si paketić, jesi, jer se fino ponašaš, jer lepo izgledaš, jer imaš zanimljivu boju glasa. Međutim, ako neko pokuša da me ubedi da se ova prva pesma ovako peva, što bi rekla Onomad Karleuša, ja ću sada se prevrnem ovde na glavački. Ali o tome neka priča Đorđe David. Druga pesma, prvo ja mislim da to nije pesma za takmičenje. Šta su toj pesmi desili? I pesma prošla. Ništa se nije desilo. Dakle, ja mislim da ste pogrešili sa odabirom pesama. I mislim da ovo nije bio nastup za šest, kao što sam sigurna da ovaj kandidat i tvoj prethodnik koji je dobio šest glasova ne mogu nikako da idu u istu rečenicu. Što bi ti rekla, krivo sedi, pravo govori, ali ovo je moje mišljenje. Eto. Da, ovde se desilo nešto interesantno. Kad se završila pesma, nije bio ni jedan glas. Pa zato što su svi gatali i šta će da bude. Jedan od drugog i od... I... Ja sam dao, ja sam mi se učinilo da neće proći. Ali nije za šest. Vaši su važno, svi bili za šest, vaši su svi perfektni, svi ste fenomenalne pesme izabrali, trla babalan da mi prođe dan. Tako je. I sad odjednom našli ste da mi pametujete na mom, čast izuzecima, na mom kandidatu. A šta je sa Žderom? Ma šta pričate, bre? Našla je devojka, pevala je pesmu od Lepe Brene, devojka iz Hrvatske. Pesmu od Lepe Brene gde ste se klanjali pola sata kako ona to bogati izvela svojim glasom, promenila način pevanja. Kad je to bilo? Kad je bilo? Pre neki dan. Ne, zato u prvom krugu. Ja u prvom bar pamtim, ja bar pamtim šta se priča i kako se priča. Onda vam nisu aršini isti. Nisu aršini isti. Nije ta kandidatkinja dobila šest glasova, ne može da priđe mom kandidatu. Tako je, Viki. Ako si me. Nisam ja Viki, ja se zovem Svetlović. Tako je, tako je. Zato što nisu objektivni. Jel mogu da kažem nešto? Vidi, ali podsjećaš me na Viki original. Majke, izvini, stežo, molim te. Jel ovo bilo za, molim, evo mi između nas, jel ovo bilo za šest? Ne između vas, nego između 5 miliona ljudi. Između svi u nas. Koja sam to fora? Jel ovo bilo za šest? O, ja šta je? Đorđe. Za pet jest. Meni nije. Mili? Nije. Pa evo, već smo u većini. Stvarno nije, Ceto, života mi, ja razumem. Dobro, čekaj, nešto drugo. Ajde, čekaj. Pevao si prvu pesmu koju je pevala generacija peta, odnosno koju je pevao i Đole David. Ajde, Đole. Ovako, što se prve pesme tiče, vidi se da je rađeno na frazirungu koji je malte ne skinut u nokat. Ali malte ne skinut u nokat. Međutim, gde je faul zbog kojeg ti glas šesti nije stigao? U trileru koji se pojavljuje u toj pesmi sve samo ne triler. Kakav triler tu, majke? Da, da, ono kada izdrži, onaj vibrator. To je ono što je najgore. Kad se ode gore u refren, to je još i okej. Okay. Ivana zna, radimo koncerte zajedno. Ali u strofama, to je najteža disciplina da tu budeš ravan, ono, kao testera i da vučeš. Ti znaš da si tu povukao, zašto? Zašto je trema. Vrlo, vrlo jednostavno i vrlo jasno i... To negde mogu da skapiram, ali da progledam. Realno, ja ti to dajem kao kritiku. Što se druge te pesme tiče, za razliku od Marije, ona meni tebi leži kao šlem na glavi. Fenomenalno, meni si tu bio odličan, tačan. Imao si mi taj naboj, po meni koji je sam naslov pesme Da Bog da, morao da postoji. I meni si ti tu bio super, ja sam ti zbog druge pesme najviše dao glas i zbog frazirunga koji si skinuo, ali kažem ti, opomena, ne, tu ne sme, a postoji trile. Nešto sam primetio, evo sad ću da kažem. Mnogi su pevali ovu pesmu od generacije 5 i Đole je uvek imao primetbu
neku da kaže takmičarima, ovo nije dobro kod vremena. Ajde, Đoli, izađe od prve ovu pesmu, čujemo kako ta pesma treba se peva. Samo da vidim. Evo ti mikrofon. Da li znaš, a? Đole, Đole! Original. A publika, jedan aplauz malo jače za Đole. Ajmo, Đole! Daj mi samo kaže kad se ulazi. Todiću, dođu vam, ovo je stanje. Kaži mi kad se ulazi, samo mi daj znak. Ugasi mikrofon. Ne, ne, gledam tebe. Gledam tebe. Daj da glasamo. Ugasi Đole. Ne zna kad se ulazi. Zato što matrica... Matrica je drugačije, Popović. I nije originalna matrica. A, drugačije, aha. Dobro, aj, ne moramo ovo da imitujem. Dođi ti do mene. Počni ti, a Đorđe će da nastavi. Dođi, nauči ga, ajde. Za mene postoji drugi neko. Đole! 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 Pa peli nama! Čije će reći manje da vole, čije će ruke lepše da vole. Opelo si svakati čas. Majke, meni se ovo svidao. Bravo, Đole! Saša, ajde da ti otpevaj. A meni se sviđa ova fotelja. Bravo, Đole! Bravo, Đole! Bravo, Đole! Meni se, ja tebi da čestitam. Mi se borimo dalje. Ne na strofama. Ovaj, što se moji kolega tiče, aršini su im različiti. Ovo je, Ceco, bilo objektivno za 5 glasova. Šta je bilo, bre? Objektivno je bilo za 5 glasova. Ma, taj šta priča. Ali ja se nadam, u stvari, ja bih da idem za Kipar. Stvarno ste, bre, seljaci tamo, majke mi. Što mi ste dali 6 glasova da dečko ide za Novi Pazar? I svima lepo. I svima lepo. I svima lepo, vidi. Njemu lepo, Ceci lepo, meni lepo. I šta hoćete? Ja ne mogu da ne. A u stvari bili ste u pravu, čuti sam da Cecu. Pa šta pričaš, preti? Ja da kažem molim nešto, te, Cecu, molim te ne, da kažem ne, nešto. Kaži. Cecu, kaži, da ti kažem nešto. Kaži. Nemoj se sekirati, nemoj lepotu gubiti, ajmo mi na Kipar zajedno, a oni neka cijene šta god hoće nek rade. Ne, Boske, Boske. Ideš u Varaž pa ćemo da ja vidimo. Ja samo kažem, nisu objektivni, traže dlaku u jajetu, podaj mi je o glavu. Jo, a šta si ti zapela? Ali šta si zapela? Kao da je Viki kuma, isto kaže, se ponaša. Evo. Kaže Marija, ja glasam, ako Marija mora neko da me glasa. I Marija neće jaču. Svetlana, niko nije htjela da glasa. Ja sam glasao. Ja, niko nije htjela da glasa. Ti nisi htjela da glasa. Od početka. Beži, a ja sam to rekla odmah. Beži, tamo, a oni prpaju. Ma ne. Prpaju, bre, propo, veruj mi. Prpaćeš ti kad bude trebalo. Da kažem. Bude trebalo. Da kažem nešto. Ma beži. Je li ovo bilo za šest? Jeste. Jeste. Šta smo sve puštali? Šta smo sve puštali? Mami ti ovo. Šta smo sve puštali? Mami ti ovo. Neće ti duša. Neće tebi duša. Lažeš sve. Jedan glas. Lažeš. Jedan glas bi usrećio. Lažeš. Taj tvoj jedan glas je unesrećio. Evo bi tebe usrećio. Mene i njega bi usrećilo. I ceo Novi Pazar. A ti nisi dala glas. Ali nije zaslužio. Pa šta nije zaslužio? Pa nije zaslužio. Ma majke ti. Čekaj, vidim puls. Yes. Stani. 600 mi je plus. Uje. Puls. Ne, plus. Marija, ceca je u pravu skroz. Uje. Ma ajde, molim te. Za jedan glas. Ne, nego. Jedan glas, baš nisi fair. Nemate petlicu. Prpica. Ne, pa u pravu si. U pravu si. Ti da čutiš da ne budeš smenjen. Pa u pravu si. Da čutiš. Pa i sam rekao da si... Da me nerviraš. Pa i sam rekao da si u pravu, a?
Crnokosa. Žvaće tvoje gaće. Pa, Maro. I tvoja će, i tvoja. U pravu si. Pa i sam rekao si u pravu. Ja znam da sam u pravu. Znaš šta? Maro, u pravu si. A ko je u pravu? U stvari, u pravu ste. Ajmo dalje. Ajmo, idemo. To se zove iskustvo, viš? Da ti kažem i... Mrtva si. Mrtva si. Veštice zla. Slave. Mrtva si čovek. Pa pali bre od mene. Stvarno nije fair. Strašno, danas strašno. Ajde, ajde, daj dono, da Mare, ne, daj dono neke mantije, nešto. Nije ono, ono nešto. Bravo, Maro. Pa nešto nije dono, čovek. Evo, bravo, pirani žiri. Za mantije sve da. Ženo, jel ti znaš da je kandidat od tvoje kume Violete prošle godine iz Pazar donao 1000 mantija? Da. Alo, 1000! Znaš ti koliko je to? Vidi, možda biste... Ali na moje insistiranje, Maro... E, pa bitno da je bilo. Da se zna. Dobro, prekinite snimanje ovde.